Jesi ti normalna, Fara? 7 dana za ručak sir. Pa ne može to više tako. Hajde spremi se, presvuci se i nešto zaradi para, donijeti u kuću. Hajde. Hajde, nemoj ništa gledat. Žensko si, znaš, snađi se. Hajde. Bože, sačuvaj. Fato, gdje si ti do sad? Koliko ovo ima? 101 markica. Otkud ti ova jedna? Pa markica. 101 markica. Evo, neki imaš za kafu. Hajde. Naspavaj se. Valjda ti za sat u firmu.